Kad nema vašara, dobar je i bazar. Bar tako kažu prodavci koji su svoje proizvode ponudili Šapčanima. Zbog pandemije koronavirusa većina manifestacija u Srbiji je otkazana, te je ovo jedna od retkih prilika da se zaradi koji dinar. Jako malo manifestacija je dozvoljeno, bar ovde u Vojvodini da se radi, bez obzira što su recimo banjska mesta mnogo više posjećena i mnogo veće dešavanje i mnogo veće gužve, ali kod nas to nije dozvoljeno. Kao da nismo jedna država. Ja to moram da kažem, pošto mi živimo od ovoga, razumete? Znači, nismo oslobođeni nikakvih obaveza, to moramo da ispunjavamo prema ovom društvu, a za uzvrat ne dobijemo mogućnost da plasiramo našu robu. Prodavci su već godinama u ovo vreme u Šapcu. Kažu, neobično im je tih septembar u našem gradu i žao im je što vašari i karneval ove godine izostaju. Slabije nego inače. Ipak narod, ja mislim da kupuje ono što mora i sad je počela školska godina i vreme je zimnica, u stvari stavljene zimnice ili kupovine zimnice, tako da vidjet ćemo još i dan pred nama. Jeste radili prethodnih godina na šabačkom vašaru? Ne, šabački vašar ne, nego ovako manifestacije poput bazara. Čivijada, karneval, to mi je najviše žao. Karneval beba je nešto izuzetno, nešto što daje nadu ovoj državi, ja mislim. Pored vunenih prsluka, drvenih predmeta ručno rađenih sapuna, pića i meda, najinteresantniji proizvod koji smo pronašli na bazaru je slatko od peruanske jagode. Ja imam i slatko od peruanske jagode i džem, kombinacija peruanska jagoda i muskat tikva. Šta je peruanska jagoda? Nismo imali priliku, to malo je... Pa niste, mada naša braća Slovenci, to je kod njih maltene domaća, ovako, domaćila se voćka, valjda oni malo više pažnje poklanjaju zdravlju nego mi i uglavnom je jedu u svežem stanju radi lekovitosti, a naravno lekovita je i kao kompot gde je samo pasterizovano sa malo dodatka šećera i vode i kao slatko. Bazar starih i umetničkih zanata biće otvoren i sutra u periodu od 10 do 20 časova.